ITG Show. Ja sam Andrija Milosavić iz Beograda, imam 22 godine i pevam svoju pesmu, autorsku. Strava. U suštini rekao si nam dovoljno, ajde da čujemo. A devojka je jedna od najvećih podrška trenutno na... za ovaj show. Nekad nemam gde pa gledam da li si to ti. Nekad tonem sve do dna, možda tu nađem svoj mir. Ko da nekad čujem ti glas, tvom srcu ne pripadam. I svesno sve to ja znam, da sreću pamtim zbog nas. Sreću pamtim zbog nas. I kad nema nas, tu su sećanja, bar na tren da vrate te, tada shvatam jasnije da samo kriv sam ja, da samo kriv sam ja. Moj izgled koji me razlikuje od drugih, mislim da će mi stvarno doprineti, jer smatram da izgledam dosta specifično. Malo probleme s ritmikom, ali ima, da, to, čuje se za... tu da ima nečeg. Možemo čujemo još nešto? Ne bi bilo loše da još nešto da čujemo. Šta god ti prvo padne na pamet, izrokaj. Ko što rokaš u teretani, taj biceps, brate, izrokaj nam, brate. Nešto življe po mogućnosti. Pa ne znam, dosta privatno stvarno slušam tebe, pa bih možda možda... Ajde, može, da, naravno. O kako tako lako uzima i daje, s osmehom hoda paklom kuda ne zna šta je. Kaže kraj je, pa šta ako kraj je, ljubi me još malo, malo, pusti još da traje. Ako prođem u sledeći krug, smanjiš teretanu, ima da poboljšam pevanje.